18 momaka i dve devojke uskoro će poći na dobrovoljno služenje vojnog roka sa oružjem, a kako pojedini kažu, odmalena su želeli da budu vojnici. Imaju cilj, a hoće li ga ostvariti, zavisit će najviše od toga kako će se pokazati tokom obuke, za koju kažu da je teška. Porodična tradicija je jednostavno od malih nogu, da se kaže, želja za tim. 72. specijalna jedinica, to mi je nekad, da kažem, prioritet, pa vidit ćemo kako bude išlo. Hteo bih da služim u specijalnoj jedinici, sad ako uspem da služim, ako ne, ne znam ni sam jednostavno. Od malena sam se igrao sa puškama, hteo sam da budem vojnik, sad mi se ukazala prilika za to. Srbija je država slavne istorije, a njeni pravi sinovi i kćeri samo jednom daju zakletvu i zavetuju se svom narodu. Zato je vaša odluka da služite vojni rok na ponos vašim porodicama i narodu, rekao je načelnik Centra Ministarstva odbrane za lokalnu samoupravu Novi Sad, potpukovnik Dragan Dimoski. Mi realizujemo ispraćaj 20 kandidata na dobrovoljno služenje vojnog roka koji su ispunili sve propisane standarde. I od toga smo danas uputili 18 momaka i dve devojke. Ono što je pohvalno i što moramo istaći da je broj kandidata koji u ovom uputnom roku upućujemo za nekih 34% veći nego broj kandidata koji smo uputili na odsluženje vojnog roka u decembarskom uputnom roku prošle godine. Zamenik gradonačelnika Igor Crnobarac poručio je da će grad uvek raditi na poboljšanju životnog standarda pripadnika bezbednosnih snaga. Veoma mi je drago što se sve više mladih ljudi, sve više momaka, ali i devojaka odlučuje na dobrovoljno služenje vojnog roka. Ja im ovom prilikom čestitam na njihovoj odvažnosti i hrabrosti, ali i na njihovoj spremnosti da rade na sebi i da služe svojoj otadžbini. Potpisivanju i uručenju ugovora o dobrovoljnom služenju vojnog roka prisustvovao je i načelnik Južnobačkog upravnog okruga Milan Novaković.